kvalitet je izdvaja. Pa što sam ti ja rekao odreš, da se ja služim, ti vraćam loptu. Samo mi je kliknulo nešto i ja sam za tih 10 minuta dao 17 poena. Vidi, ja najbolji strelac, najbolji igrač, tako je pričao. Pa ne provodiš dovoljno vremena na terenu. Kakav trening, Miško, spretio, koliko spretio? Da, svaku stvari kaže ovo. I kaže, igraj bi po 30 minuta. Ali kaže, neće da vas pustite.